Dragi moji, dobar dan. U današnjem videu vam predstavljam punjen đevrek pogaču. Sledi video recept, vrlo je interesantno, nadam se da će vam se dopasti. Ovde imam jednu kocku kvasa, to je oko 40 grama, koje sam stavila u 200 ml toplog mleka i stavila sam tu jednu kašičicu šećera. Posle nekoliko minuta sam to sipala u brašno koje je posoljeno sa jednom kašikom soli. Zatim sam stavila 2 decilitra jogurta, 2 jaja, 80 ml ulja. Sve sam dobro premešala. Brašna ima negde oko 700 grama, međutim, dodajte, svakako će trebati negde oko 800-850 grama ukupno, ali koliko je tačno potrebno, vidjet ćete kada budete radili testo rukama. Evo, testo ćemo, kada je dobro razrađeno, ostaviti da se odmara nekih 20 minuta. Umeđu vremenu ćemo pripremiti fil. Ovdje imamo oko 200 grama sira, 2 jaja i 150 grama šunke. Malo sam posolila ovo. Međutim, vi možete da stavite i samo jedno jaje, nema potrebe za dva. Nema preke potrebe. Testo nam je lepo naraslo i sada ćemo ga staviti na radnu površinu koju je potrebno obrašniti. Vidite, testo je vrlo mekano, lepo. I sada ću vam pokazati na koji način ja delim testo kada je potrebno da dobijem više jednakih ili bar sličnih delova. Umesto ove spravice možete koristiti naravno i nož. Delovi ne moraju biti jednaki, ali približno. Znači, na ovaj način ćemo dobiti 32 dela, od kojih ćemo napraviti kuglice, a zatim te kuglice oklagijom blago razvaljati. Ukoliko vas mrzi da ovo radite i smatrate da je jednostavnije, možete testo da razvaljate i sa modlom za krofne da vadite krugove. I evo, kao što sam rekla, sada ćemo razvaljati. Vukašin mi je umeđu vremenu spojio nekoliko loptica, pa ću ih ja sada rastanjiti. Vidite kako treba da izgledaju, kao krofne, otprilike. Ovdje imamo margarin namazan u tepsiju. Možete slobodno koristiti i neku veliku, zato što ovo testo vrlo lepo narasta. Stavljamo po kašiku fila i onda preklapamo, znači, sa narednom, da kažem, krofnom. I idemo u krug i na taj način pravimo đevrek.
Ako vam bude preostalo nešto fila, slobodno ga stavite od ozgo. Moram da napomenem da je ova pogača prilično ukusna i veoma je penasta. Vidjet ćete kada se ispeče, zaista jako lepo izgleda i odlično narasta. Ukoliko imate neku veliku tepsiju, onda pravite po ovim merama kao ja, a ako nemate, onda smanjite za jednu trećinu sve sastojke. Umjesto ovog fila možete stavljati samo sir i jaje ili čak, na primjer, dodati kečap umjesto jaja, staviti malo origana, što da ne. Biće ukusno i izgledat će veoma lepo. Evo, sada ću staviti i preostali fil odozgo. Rerna je zagrejana na 180 stepeni i ova pogača će se polako peći negde oko 40 minuta. Preko ću staviti kockice margarina, ali prije toga je potrebno ostaviti pogaču nekih 10 minuta dok se rerna zagreje, da se malo odmori i da krene da naraste. Evo vidite, sada je naraslo, stavljam kockice margarina. I onda na pečenje. Nadam se da vam se dopada. Kako je, da će vam se dopasti, pardon, pošto još uvijek niste vidjeli kako izgleda pogača kada je gotova. Evo ovako. Uskoro ćete vidjeti i presek. Kao što sam rekla, veoma je ukusna. Penasta je onako. Kuća miriše dok se pogača peče na najdivnije domaće mirise. Tako da, šta da vam kažem, probajte i uverite se i sami. Puno pozdrava od vaše Milice Mihajlović. Prijatno!